Vrlo je važan taj pogled očima. Pipnete i onda se odalje. Dobar dan, dobar dan. Dananas, kad prate, kao držim ananas, ali kao danas, dananas. Ljudi, nemam kontenta više, ne znam šta pričam. Imate 10 sekundi da sam subscribe-ujete zbog ove fore, neću vam zameriti stvarno. Ne znam da ste čuli, ali poprilično smo ozbiljni. Gledaju klinci, njih prate klinci, mislim da... Ajde, moram da kažem da su neki stvarno svesni toga. Evo, moram da navedem primjer ovog malog Marija, koji je mnogo simpatičan dečko, youtuber koji se bavi nekim onako zbiljnim stvarima. Znate, Mario je dobar, ali mali Mario... Pozdrav za Uncle Joe-a. Danas gledamo naš... Danas se pravimo da Beograd nije jedan od najzagađenijih gradova na svetu, a da bi skrenuli pažnju s toga, gledamo mog omiljenog instruktora zavođenja. Voliš da ližeš, a? Ne Miloša iz društvene dinamike. Znači, slavesti mi vidi njegove klipove milion puta i sad, zašto nisam reagovao na njega? Znači, izbacive oni luđe klipove nego ono što sam ja njega zajebavao. Pošto je prvi put, možda je malo stidljiva, možda je malo poučenija, ali sa nama će zajedno ovdje da izgubi nevinost pred kamerom. Okej, ajde Ljuboj, polako idemo ti i ja. Da otvorimo, morat ću da pocepam, ali mora pazim da pocepam. Cikad, gledaj što radi čovjek, misliš? I ovdje sam ja i moja devojka. Čovjek je postao živi mim, razumete? I šta ja ovome sada dodam? Ništa. Mislim, nije on glup. Ovo radi na silu zbog marketinga. A sve što je usiljeno, šta? Smara! Lik se snašao, znači uči ljude i živi od toga. Meni je fascinantnija glava koja vidi ovu facu i kao da, ovo je čovjek koji će mi pomoći da nađem devojku. Mada ono, možda ja sebi kenjam usta, vrate, zato što je realno. Možda je cijela njegova taktika ovako, da se ponaša ovako u klipom i da bude u fazonu. Ako ja mogu da jebem, postoji šansa i za tebe. Realno, znači da neki ozbiljan šmeker vodi kao školu zavođenja. Brad Pitt, recimo. Šta ti od njega možda naučiš kad se devojke bacaju na njega? Ova glavica, ova ovdje glavuđa, borila se znači za svaku mrvicu pička u svom životu. Respekt. Da pređemo na Peđu, znači tatu. Tatu svih zavodnika u Srbiji. Čovjek je uspio da svede muško-ženske odnose na nauku. Recimo, vas dve sedite ovdje, ja sam na tvojom mjestu. Ja nikako ne smijem da mnogo pričam sa vama da ostanem da stojim. Jer to znači da ja svoj neudoban položaj spremno sam da ga podnesem naspram vašeg udobnije. Znači ja ne cenim mnogo sve, imam nisku vrednost. I što više stojim, sve će više ja da padem u vašim očima. Ja moram što pre da sedam. Znači, kada ženka sedi, vi morate da budete u udobnijem položaju od nje. Ali ako pokušamo da preskočimo zonu komfora, to znači da odmah iz zone privlačnosti skočimo u zonu zavođenja. To znaš kao kad bi ženi rekao... Znači, on je čovjek koji će vam pomoći skinuti nevinost. Jesi bio možda nekad sa crnkinjom? Pa ja delujem kao da sam nevin ili... Ne, naravno, samo... ili, brate, ili. Što se toliko defanzivan, Pavkoviću, jebote. Šalim se, realno, od cijele Balkan Info ekipe, Pavković izgleda kao najveći šmek. So, this is the team. Wow. I'm just gonna say it. This guy fucks. Am I right? Because I'm looking at the rest of you guys. And this is the guy in the house doing all the fucking. Am I right? You know I'm right. Ja delujem kao da sam nevin. This guy fucks. Hvala i tebi. U toj fazi, ako bi on to zaista nju rekao nekom... Ja, vragolanu, Peđa, sve trikove, znaš. Da pređemo na emisiju. Evo nas opet, a sa nama je Peđa Gnjatić, učitelj u školi udvaranja. Ja sam htjela da ga najavim kao učitelj u školi zavođenja, ali je on rekao ne, udvaranja. I evo odmah na početku da nam objasniš. Razlika bi bila kada bi neko nekog zavodio, to bi možda podrazumevalo. Dobar dan. Ja sam Katarina. Hoćete mene da krenete da zavodite? Znači, odmah se vidi da je Peđa bio da je šansa. U obranu lika. Koliko god da je cringe. Hoćete mene da krenete da zavodite? Pa ne. Ne! A jeste cringe.
od početka se videlo da će ove dve da ga unište. Već sad kreće mala, ono, već sad kreće mala keba krabica da mu se stvara u glavi. Pa, dobro, to se... Evo, toliko interes da se, ja prosto upijam sve i puštam tebe. Ne, evo, Kale će da sluša, a mi ćemo da vežbamo. Razgovor. I, recimo, na autobuskoj stanici možemo pitati, recimo, gde staje taj autobus. Kad smo postavili to jedno pitanje, ona će odgovoriti. Često, onako, škrto, ne baš pretrano, opširno. Možda ne želi da komunicira sa tim muškarcem. Pa da, zašto se vozi autobusom. Pa dobro, da. Juuu, sirotinja se vozi busom. Pa kako bi vi nastupili prema Katarini? Pa, ne znam, zato što prosto nismo se sreli u određenoj... Evo, ja sam sada čekam 26-icu. Krenula je kući. Pa ne, pazi, kada pričaš... Evo, čekaj, ajde kao, stani, ajde da izdemonstriram. Ovo je trenutak kada Peđa gubi svaku šansu da iz ovog intervjua izađe s dostojanstvom. Dobro. Jel bi je prvo pitali kako si ti to obučena tako pošla u autobus? Pa ne, pazi, ovo je... Peđa, kršiš svoja pravila. Ja nikako ne smijem da mnogo pričam sa vama da ostane da stojim. Dobro. To znači da ja svoj neudoban položaj spremam sam da ga podnesem naspram vašeg udobnijeg. Dobro. Znači ja ne cenim mnogo sve, mi imam nisku vrednost i što više stojim, sve će više ja da padem u vašim očima. Dobro. Ja moram što pre da sedam. Ne smiješ da dopustiš da ženka bude na istoj visini kao i ti. Moraš alfa gene da pokažeš, znači. Kako, brate, ja tebe da slušam, kad ti ne poštuješ ni svoja pravila? Izvolite. A pa neću sad ovako pred kamerama, mislim, glupo je. Pa ne, kao ja sad čekam. Ne, pojenta je da se vodi razgovor sa nepoznatom osobom kao sa starim prijateljem. Na neki način da se ide sa teme na temu bez nekih neprijatnih pauze. Ćao. Pa dobro, ćao. Ovde je Kale, boga mi tebe. Recite mi, kako bilo koja devojka može ovome da odobri? Znači, nisam ja bio fair prema Peđi, realno, možda ni on ne treba da ima, brate, školu za zavođenje. Znači, kada vidite vi njemu koliko lagano ide sa ženama, prosto mislite da nikada neće moći dostignete taj nivo. Mislim, neki ljudi su jednostavno, znate, rođeni sa tim. Pa dobro, ćao. Boga mi tebe zavela. Što? Izvini, dečko, koliko ima sati i nešto mi ne radi sat? Pa kako ti ne radi sat? Molim? Pa moram da pogledam na mobilni. Pa nisam ga pogledao. Kako nisi pogledao? Brate, ovo je kao intro za neki baš loš pornić. Nešto me bole oči. Da vidimo šta ti je u oku dušo. Ja, loše. Loše mi je. To molim vas. Molim vas, ispalo mi je nešto. Ne znam, ja sam da se nalazim i ne želim da se nalazim u ovakvim situacijama. Amica, uplakao se. Ovo je položaj tela koji odiše samopouzdanje. I tako sam završio prvi intervju. Hvala puno. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Ne, sedite. Bože, koliko ga jebu, ne vade. Realno su ga ono kastrirale. 6 mjeseci kasnije, Peđi su uradile, znači, promjenu pola. Čekajte, ljudi, neko me facetimeuje. Peđa! Ćao, Mari, šta radiš? Evo, prelazim na drugi intervju u kojem si bio, nema da me smaraš. Ej! Kako svi instruktori zavođenja imaju moj broj telefona? Šta je zašao ovde? Šta radiš? Miloš, rekao sam ti da si pogrešio broj. Dosta komentara ga poredi sa Slendermanom i tako nekim glavama. Onako. Mislim, meni lično mnogo više liči na Hitmana. I to ne da liči, nego sa ovakvim ponašanjem velike su šanse da jeste. Dobro. Jedva čekamo. Molim mladog instruktora u školi zavođenja da uđe i da nam se pridruži posle koliko meseci. Na drugi intervju je došao onako pripremljen. Kako ja da otvorim razgovor? Kako ne znate se više od 6 meseci? Čekaj da znaš. Znaš, kao malo se drži, ne da ga zajebavaju kao prošli put. Sedmodnevni magazin, sa nama gospodin Zoran Anđelković, kao i Saša Gnjatić, sećate ga se svi. Peđa, izvini, molim te. Ne, ovo je Saša Gnjatić, ovo je Peđa Gnjatić. Može da priđe i da kaže ono što ti kažeš turski sa mnom. I? Čekaj, ali ona padne. Ali onda dolazi do roleplaya. E sad, ovo će buduće generacije klasifikovati kao umetnost. Ja nisam siguran da mogu išta da dodam ovome. U sociologiji postoji ono što se zove učitivo neobraćanje pažnje, recimo opet u liftu. Opet si teoretičar. Dobro. Može u liftu, ajde. Ništa pričamo, ti se smeješ. Dobro. Otko znaš šta se dešava. Idem na sedmi, a ti?
Na sedmi? Da. Pa dobro, ja se vozim malo gore, malo dole. Ja se vozim malo gore, malo dole, a? Da li je to vaš konačan ugovor? Čekaj, ja sam sad ušla u lift i šta ti savjetuješ svojim učenicima? To zavisi kakav je lift. Ako lift liči, recimo na onaj lift iz Terminatora 2, možda kakav... Ako lift liči na onaj iz Terminatora 2... Znaš, ako liči na onaj iz Terminatora 2, onda bi mogao da ti smo, ako je kec, sve drugačiji mehanizam i... Znaš, ne bi funkcionisalo. Ovi prelazi me već plaše. Ovakve prelaze ne pamtim još od Slavoljuba. A znate nešto iz glave da smislite? Možda? Znate iz glave da smislite nešto, neku pesmu? Sad ja vam kažem, ja sam Dunja i sad vi smislite meni nešto. Pa nisi ružna. E, biste mi smislili. Jebo ti zamislili stvarno Peđa, psihopata, dođe i samo eliminiša mi iz postojanja. Smo mokre ruke. Nije ništa strašno. Dobro, okej. Razumem. Opet je ona tebe zavela. Ili jeste? Pa vidi kako si pocrveneo. Gospodina Anđelkoviću, i kreni, možda se on onda opusti. Pa ne mogu, bojim se da ću da ga zbunim. I kreni, možda se on... On čovjeku si formirala tolika keba krabu u glavi. Čovjek ne zna gde je. Delo, veruj mi. A ne, ne radi se o delo, nego mrzi da ustajem. E, kako ti zavodiš, tebe mrzi? Ne. Pogazi, mogu recimo da kažem, Oh, vidi ovaj lift podsjeća na onaj film, na onaj lift iz Terminatora 2, zamisli sad ovo. Ne odustaje, brad. Terminator 2, Terminator 2! To se mora poštovati. Poštujem to, Peđa, znači ne odustaješ od svojih principa. Tako ja neku glupu foru kad bacim, nema tu kao da priznaš, ne, sine. Voziš je do kraja. Naš mozak je u 2019. Peđin je u 3019. Mislim, u kojoj god godini da je Terminator 2, u toj godini je Peđin mozak. Dobro, ništa Peđa, vidimo se za jedno 6 mjeseci. I emisija dolazi kraju i on izlazi iz studija. Ajde, hvala što si bio, a šta, nećeš da poneseš naš kalendar? Hoću. Molim vas, za ruku, ovako. Hvala lepo, hvala najljepše. Prijetno, doviđenja, zdravo. Sve najbolje. Ali pošto je Peđa, to nije kraj. E sad, pazite ovo, ako je Miloš iz društvene dinamike mašina za cringe, onda je Peđa Terminator. Dva, izlazi iz studija i umjesto izlaza uspeva da nađe vrata od drugog studija. Kako si ti zavao svoju ženu? Kako sam zavao svoju ženu? Da. Mi smo imali situaciju da smo zaglavljeni... Ja mislim da kažu ko sam zavao, ja sam direktan, ja više ne zavodim. Gle ga hitman, baja, skautujem misiju sljedeću. Nikoga. A šta ste, ja sam... kvaku ste... Čekaj, se kvaku. Kao moršim se. Ćao. Dobro. Da, izvolite. Izvoli. Ljudi, ovaj čovjek je trenutno više keba kraba nego osoba. Znači, zamisli koji je to njemu pakao. Znači, konačno misli da je pobegao od ovih veštica, misli da, da vuče vrata od izlaza i vidi njenu facu. Da. Čovjek je navratio da... Da, izvolite, kad se razgovara s tim da ja kažem s Nikolom. Nikola, kaži, molim te, dođi. Kaži, Nikola. Kaži, molim te, kako, šta si ti ovaj... Mi se to ta vrata čekao. Šta se desilo, bre, Kale? Čovjek je promašio vrata, da je promaši pravo. Znači, ljudi, na kraju krajeva, nije Peđa loš lik. Čak mi deluje inteligentno, samo što mu fali ono, znate, socijalna inteligencija. Nabavio sam green screen, tako da čekam još neka propratna oprema da stigne, onda pravimo na... bolesne stvari pravimo. Lajkujte klip, subscribeujte se, posjetite mi pitanje na Instagramu o modelingu i tako nekim stvarima. I sljedeći klip bi trebao da izađe u nedjelju. A tada bi trebalo da se... Ćao, Mari, šta radiš? Ne, Peđa. Šalio sam se, Peđa.